ti laže sve za reality. I sve za reality radiš. Ne, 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 to je istina. Radiš sve za reality? Ništa. Dokaži. Dokazit ću sutra. I šta ćemo ako dokažem? Ko je sutra? Majo, ti radiš sve za reality. Okej, važi, to je tvoje mišljenje. Majo! To je tvoje mišljenje. A šta ako dokažem da ne radim za reality sve? Ko je sve? Da ne radim ništa za reality, da je to stvarno tako kao što je priča. Šta ćemo onda? Znači onda stvarno da me želiš. Koga te ženi? Ti si bolestna. Majo, ti si bolestna. Mene. Šta? Šta kažeš? Majo! Ti si bolesna. Alo, ti si bolesna. Da, bolesno me voliš, znam. Šta? Stavno me voliš. Šta te volim? Šta te volim, druga, ti si bolesna. Ako sakaš ovako da se ne čuješ. Šta kažeš? Misliš, ako sakaš ovako, što mi sad pričaš da se ne čuje? Znam da me voliš, najviše na svijetu. Majo. Ispilo si se ceo. A dobro, ali ti si bolesna, druže. Ne, jesam bolesna, ali ti me voliš. Druže. Molim, druže, bili smo nekad drugo i pa ljubav probali, a sada ni jedno, ni drugo. Prst. Janjuš. Pomeri ruku. Šta bili smo drugovi, šta? Pa ljubav probali. A sada ni jedno, ni drugo. Druže, da li možda me ostaviš na miru, da mogu? Što si me zvala da pričamo i tamo i ovdje? Majo, jel mogu te zamolim nešto? Jel mogu? Aj, reci mi, jel mogu? Reci. Šta? Jel mogu te zamolim nešto? Evo je. Ali ti se složi sa tim, jel to u redu? Šta? Majo, jel to u redu ili me? Šta? Reci šta ja ću ti kažem. Čekaj, da nam doćiš, da nam donesem nešto slatko. Kome? Kome? Nešto slatko. Mirko! Je li ima nešto slatko da se pojede? Evo Mirko! Evo vidi, ovo mi potrči, pa zato ne vidiš, evo tome ti je pričao. Nemoj da si više... Ovo ću, ne znam. To, Mirko! Evo, vidiš. Rekla sam da mi sve to sada... Svaka... Hvala! Izvolite! Sedi, ali tiš. Pa kaže, danas majko, ženi svoga sina, ženi svoga sina. Opa! Neki srce ispuni, milina, ispuni, milina. Jer danas majko... Šta radite ti? Priča. Ja? Sam mi praviš, ja sam rekao, mi smeti svaku žensku osobu u tvojoj blizini. Ja znam što ti to. Znači, jedemo... Jel, Janjuš? Ovo je lepo. I na kafu miriš. O Bože, kako sam te tako zavolala, samo to nije. Koga zavolala, Majo? Tebe. Što lažeš, Majo? Evo, tako bi mogla. Ako ja lažem kad se kunim u tajke, je jedna stvar. A što si me zavolala? Zato što si bio dobar prema meni, zato što si mi pružao pažnju, zato što si me branio, zato što si brinuo o meni, zato što si imao sve to sa mnom, zato ja provedeno vreme s toga ću zato. Što si se pokazao kao dobar čovjek i onda si mi isto. Kada se te izvukla? Kada? Kada? Reci, kada sam te izvukla? Kada se dozvorio drugim osobama, ti se približe. A stavio bar i žebe tamo. Kafa, fuj.
kad sam ti rekao, neću imati ženska osoba. Kada sam ja? Ruža. Ja sam ti rekao, ja mogu napraviti kao za dva minuta. Da leti konzervi ili meki viski. Da li možeš napraviti za minut? Da li možeš? Jel možeš? Napraviti za minut haos, ajde. Da, znam, svesna sam sutra na poligrafu. Ja nisam pila večeras, popila sam nije pola koktela. Okej, okay, ajde, ako si svesna... Svesna sam meni. Majo, napravi kao za minut, ajde, aj, molim te, napravi za... Napravi kao za minut, evo, ajde, ne, napravi. Ne. Ha? Aha! Pusti, moj. Evo, Bože, moguće. Tu dođem tamo u papu. Napravim čudo da produže reality do septembra. Ja više... Da, rekao sam da sam pogrešao, rekao sam... Mislim, nemoj. Da kažeš? Ne znam da sam pogrešao. Okej, okay, dobro, ajde. Stani. Mrš, pičku mati. E, vidiš kako si, vidiš kako me psuješ. Mrš. Nemoj da me psuješ. Sam ja zaslužavam da me ti psuješ. Ko tebe psuje, Majo, druže? A ko tebe psuje? Ti si mi sad rekao mrš u pičku materinu. Ko tebi rekao? E, šta si pio? Šta, a, reci mi šta si pio! Sam ti rekao da ne piješ alkohol. Samo ne mi se dereš. Ostav mi na miru, molim te, baj. Jer šta kad se dokaže na poligrafu da te volim? Koga ti voliš? Lažeš. Okej, okay, ajde, neka bude da lažem. Nismo svi lažovi kao ti, ja si isto kao. Ja nisam lažao. Pa znam da me ne lažeš, znam da me voliš. Šta kažeš? Šta ja teba... Voliš. Šta? Voliš. Kako ti lažeš? Umoče se to u to, jesi normalno. Koliko si se napio kao stokar. Hey, you'll be